Zlostavljanje životinja, a naročito pasa, postalo je, nažalost, svakodnevna pojava u Srbiji. Humani ljudi spasavaju ih sa ulica i pokušavaju da im pronađu bezbedan dom. Međutim, udomljavanje pasa kod nas ide veoma teško. Mi smo istraživali šta se sa njima sve dešava nakon što budu spaseni sa ulice. Ovi psi su na ulici doživeli golgotu. Na nekima se iživljavao čovek, a neki su stradali nesrećnim slučajem. Ovo je naš drugar Kole. On je nađen u leglu kao štena od mesec dana. Nažalost, svi štenci su poginuli, Kola su ih udarila. On je preživao taj udar Kola. I ostali u pansionu čekaju da nekome postanu najbolji prijatelji. Prvo, ljudima objasnimo koja je to odgovornost i obaveza koja traje duži niz godina. Kroz nekoliko dana, ako ljudi ipak se odluče da uzmu štene ili odraslog psa, mi ga vozimo na određenu lokaciju, potpisuje se ugovor pri osvajanju svakog psa. Tog psa, dok je god živ, mi obilazimo. Do tog trenutka o njima brine Nataša. Hrani ih, poji i poklanja im svu svoju ljubav. Treba imati strpljenja, oni kad dođu često su istraumirani, često su nepoverljivi, ima njih kojima prvih dana, znači, neće da dođu da se pomaze, nema šanse da priđu da jedu, na primer, dok sam ja tu. Čak i kada životinje budu spašene, oni koji o njima brinu naglašavaju da se problem tu ne završava. Ono što mi znamo je da određeni psi iz Srbije koji su čipovani na fizička lica su nađeni u bazi u Nemačkoj, a za koje ne postoji overena dozvola za legalan prelaz granice. U Društvu za zaštitu životinja VHB otkrivaju kako psi prelaze granicu. Kada kreću odavde, kompletna dokumentacija se skenira i šalje tom društvu koje prihvata, to društvo i prijavljuje da oni dolaze. Nigde tu ne ide ništa ilegalno, jer postoje grupe određene koje stalno govore o švercu pasa koji postoji, znači definitivno ima i takvih radnje. Pojedini borci za prava životinja imaju svoje uverenja. Tehnika ide otprilike ovako. Društvo VHB objavi na svojoj Facebook stranici sliku psa koji je navodno usvojen. Istovremeno se ta ista slika pojavi na sajtu nemačkog udruženja, ali se nažalost pojavi i na prodajnim oglasima. Znači, psi se prodaju od 240 do 300 evra. U društvu VHB imaju spreman odgovor i na ove direktne optužbe. To nisu prodajni oglasi, jer neko treba da pokrije te troškove. To ljudi neće da shvate da boravak jednog psa koji je kod vas 3 meseca, ako je na primjer u pansionu, to vas već izađe 150 eura. Da li je zaista situacija tako da oni nemaju svoje ulične pse, pa je neophodno da ih mi odavde vozimo? Oni nemaju ulične pse. Znači, kod njih je apsolutno regulisano da zakonom da su psi sterilisani još odavno, davno, davno. Znači, plaćaju se ogromne kazne. U slučaju se nađe nečija životinja na ulici, pravo da imaju nesterilisanu životinju imaju ljudi koji se bave odgajanjem tih životinja. Vi sad možete da u Nemačkoj i Austriji kupite životinju kod bilo kog odgajivača, ali su cene za to ogromne. U Srbiji udomljavanje životinja sa ulice ide veoma teško. Jedino dok su mali, imaju šanse da pronađu svog novog gazdu. Da li se onda izvoz naših mešanaca nameće kao jedino logično rešenje? Ili bi vlasnici pasa mogli da povedu računa o svojim ljubimcima i njihovom nekontrolisanom razmnožavanju? Kako se zove Mija? Mija, zdravo Mija. Ovo je samo jedna od priča u serijalu o zlostavljanim životinjama. Nastavit ćemo da se bavimo i legalnim, ali i ilegalnim putevima kojima psi odlaze u inostranstvo. Šta su nadležnosti veterinarske inspekcije, a kakva je uloga MUP-a, to ćete videti u našim narednim prilazima.